Ali mi smo došli do vaše najomiljenije rubrike, a to je vremenska prognoza. Tako da, režija, molim džingl za vremensku prognozu. Kako znaš da je to najomiljenija rubrika? Pa znam. E, dragi ljudi, došli smo do moje rubrike vremenske prognoze. A vrijeme kaže da je jutro hladno sa slabim mrazem, na jugozapadu i jugu oblačno, mestimično sa kišom, na padalinama, na planinama sa snijegom, u ostalim krajevima pretežito vedro ili malo oblačno. U toku prepodneva na oblačenje će se preko centralnih krajeva do kraja dana širiti ka severu, uslovljavajući mestimično kišu, a u planinskim predelima snijeg. Uz povećanje, odnosno formiranje snježnog pokrivača. Uveče i tokom noći snijeg se očekuje ponegdje i u nižim predjelima južne, centralne i istočne Srbije. Na severu će u tokom cijelog dana zadržati suvo. Vetar slab i umjeren, sjeveroistočni i istočni, a najniža temperatura od minus 5 do 1, a najviša od 5 do 9. Bravo, predivno, od 5 do 9, Beograd u ovom trenutku 0, Novi Sad minus 3, Negotin 2 stepena, na Zlatiboru minus 2, izdržite legende, ko je na Zlatiboru, sigurno mu nije lako. Obucite japanke i kabanicu. Kapiraš, budite jaki, razumeš? Kuršumlija minus 1, veliki pozdrav za Kuršumliju, Niš 1, OK, Zaječar minus 5, upravo kao što je Iva rekla, i to je to otprilike, znači tu su negde temperature oko minus 2 trenutno, ali valjda će temperatura malo da ono, znaš, nikne, što se ono kaže, da niče. Sloter, pogledat ćemo kakav je bio dan iza nas, par nekih fotki zanimljivih iz ugla nekih ljudi koji su to malo posmatrali na neki drugi način, malo da se orazonodimo, da se nasmejemo, čisto da se posprdamo, a onda ćemo lagano, evo viš ovo. Znači, 8. mart, pa kao bez ove Hermione, Harry Potter bi riknuo u prvoj knjizi. Hashtag girl power. Kako slatko. Preslatko. Nisam gledao to. Nisi gledao Harry Potter? Niti ću. Što? Zato što mi je... Gledao je Ninja Kornjača, nije gledao Harry Pottera. Na što su Ninja Kornjače matori za Harry Pottera, bro? Nisam matori. Ninja Kornjače za Harry Pottera su izmislile priču. Ok. Plus su zelene. Plus su zelene. Još jedna situacija. Pa kao, znaš, International Women's Day, pa kao dosta skršenih automobila. Malo su se ljudi šalili, znaš, kao. Ovo je malo koliko ih inače. Ovo je top. Da. Još je smanjeno, vidiš, ne može stane u kadar. Dobro, ovo se na svu sreću nije desilo, mislim, ono sve jedna bojica. Ovo je u jednostavnoj ulici. Zamijem za trosmerno. Šala, zezim. Ovo su ipak bili muškarci, kao. Sva sreća, pa nije u ovoj ulici na... 45 minuta respectful conversation. Da. Ja, top. Mislim, znaš, kad ono... Šta, ne treba ništa više reći ovdje za ovdje. Jel' ovo prije ili posle? Ovo je sve. Ako je posle, onda je ozbiljna priča. Ako je pre, onda je to navlaka. Aha. Kapiraš? Da, što si kaže... Aha, okej. Znači, ako je posle, onda je za respekt. Ali najjače mi je koliko je kao gledan taj klip. Milioni su pogledali 45 minuta razgovora. Normal. Na Pornhubu. Nisu, brate, gledali sigurno cijeli 45 minuta, to se premotava. Pa, normalno. Ne znaš ti. Imamo još jednu fotku, mislim, mi smo trebali. E, evo ti. To ti je to. Čovjek nosi ruže, normalno. E, Gerarde Butlere. E, moj Gerarde Butlere. Znaš da si spala, Antoni? Ti spala, druže. S buketom da idem. E, moj me, kako se zove onaj što se baca? Gerard Biedermeier. Šta je ovo ljubite, brat? Aha, ovo je ja, ovo je jedno od onih. Robna kuća iza, ne znaš šta ova, nešto, možda je saobraćajac. A nisam ja siguran da je ova fotka, osmomartovska fotka. Da, ja isto mislim, ja mislim da znam koja je to fotka. Mislim, ja da znam. Ali nije ovo naša, ljudi. Jeste, ovo je ovdje, piše iza. Ovo je, da, ovo je... Ovo je ispred robne kuće sa neke demonstracije ili nešto, neke nešto, nešto je... Da, ali nije za 8. marta. Da, ovo je, čekaj, samo sekund, evo, našli smo je. Ja mislim, da.
Dragana Milojević, Srdić, žena hrabro, koja je 9. marta 1991. godine prkosno stala pred policijski vodeni top sa tri podignuta prsta i tako postala simbol narodnog bunta opozicionog otpora. Da, ali opet ono, girl power i to, eto, neke od jakih žena. I dalje se bavimo tim nekim tematikama, naravno. Ima ovdje cijela njena priča, naravno. Izašla sam na ulicama rodnog grada, u Knez Mihajlovu ulicu, šetajući do Trga Republike, kao svi ostali demonstranti. Tražila demokratiju, slobodu misli i reči, kordoni su bili na obe strane ulica. Onda sam, najednom se pojavio i vodeni top. Stala sam ispred njega u nekoj mirnoj, dostojanstvenoj tišini, ne slutići šta će da se desi. Onda se na mene sručio užasno snažan mlaz vode. Poklekla sam, pa se pridigla i krenula prema njemu, kada se voda opet obrušila svom silom. Podigla sam tri prsta, čvrsto stojeći na nogama. Ja znala, ponese sapun. Da si moguć, ljubite, brat tvoj. Dva u jedan. Da, imamo jednu fotku, jako zanimljivu, ako možemo ponovo da je pogledamo. Da je ponovo potrebno da pogledamo. Da, nije lako, ali je jako. O! Evo, još jedna. What's happening here? Evo, knjiga na tom buketu, to je ta knjiga. Girl power. Girl power, tako je. Normalno. Evo, to je taj buket, Ivo, o kom si pričala. Da. Viš kako je crven? Jeste. Malo i crn. Pa ne znam. Nešto mi sija ovdje. Baš je lepo vreme bilo juče, nisam znao da je ovako lepo vreme. Da. Čovječe, ovi novi telefoni, kad slikaš, oni i sunce imaju. Ubaci ti, brate, i promjenje ti vreme, brate, to je nove aplikacije. Vratite ovu fotku, molim vas. Kapiraš? Da pogledam malo, rekla si, Iva, da možemo dodamo na tvoj Instagram. Slobodno, da. Ali nema potrebe, evo sad vidimo ovdje. Šta je ovo, ljubite, brat tvoj? Pa ništa, to je poklon koji sam dobila. Stvarno? Svaka čast, naravno. Ovo je neki nakit. Jeste, nakit, da. Kakav je to nakit? Pa jedan lijepi nakit koji mi žene obožavamo, da. A ja sam ga zaslužila. Da. Ne sumnjam. Eto. Ne sumnjam, drago mi je, čestitamo. Da, hvala. Lijepo. Čestitamo mladencima. Ljubi vas, brat. Ali vreme je lepo, to je bitno. Vreme je prelepo, nema jednog govora. Ko? Pa on. Ne, meni je skroz ne zanimljivo što radi. Želim vam svu sreću. Ja sam top. Ćemo dalje. Šta je bilo? Ja sam mislio popričamo o nakitu. Ne, na šta me nervira te, bra? Što vam koristi svaku situaciju da ispadem kao ja nešto imam skačeš s mosta i te fore. Stvarno smaraš, Tebra. Šta ti radim ja? Pa Tebra sad kao nešto, on se uzbude. Pa čekaj, ne radim ništa, komentiramo. Ne, ti mene. Ne na moju inicijativu. Ti možda komentarišeš šta hoćeš, ali nemoj mene sad uločiš da ispadam ja kao neki... Pa dite ja uločim, šta sam rekla? Pa sad kao uzbudio sam. Je, ne dirajte dite. Ja se sprdam kao i za svaku temu. Nemojte dite dirati. A? Nemojte dite da uzimate usta. Pa Tebra, kao brate, razumeš? Dica ništa nisu kriva. To si mogla prih mjesec dana, sad ne možeš više. Kako se uzbudio. Kakav si mi na kartijevu? Zato što mogu ja da budem, brate, isto bezobrazno. Čekaj, pusti to, brate. Ovo su bitnije, kak si ti meni na ovim brendovima laganima? Kako ono šta kaže? Lagano. Lagano, brate. Normalno, pa šta, svako treba po jednu kartije narukvicu dobije. Kartijera. E, zamolit ću te da sedneš tamo.